Ova deca su u stvari zaista na poseban način voljena. I od strane porodice i od strane ljudi koji ostanu uz vas. I mislim da samo, mi smo samo slušali naše dete šta nam je govorilo i pokazivalo šta treba i ja mislim da je to nešto što zaista treba da se što manje slušaju prognoze, dijagnoze, da dijagnoza kod deteta apsolutno ništa ne znači. Mesto za nas. Subota u 11. na drugom.